je za Sanju i Marka. Dobar dan, Dušice, dobar dan, poštovani gledalci. Jedno drugom svašta izgovorite, onda se zajednički branite i štitite jedno drugo kada vas zadrugari suoče sa istinom o vašem odnosu. Zašto? Vi stvarno, faktički, nemate ni jedan problem osim da ga izmišljate. Zašto ne povedete računa šta sve izgovarate, a ne da su vam uvek svi krivi? Vama su krivi drugi kada komentarišu vaš odnos koji je takav kakav je, jer vi onda se branite od zadrugara. Pa to je istina. Ne znam da je tako, ali kako da promenim to? Pa tako što nećeš to raditi. Pa mogu da se potrudim da vežbam, ali ne mogu da obećam da će biti drugačije. Da vežbam samo kontrolu. Samim tim kada ja ne budem grešila, neće imati ko da komentariše greški, neću onda imati problem sa drugima, a nisam samo sobom. Ali nije problem sa drugim, drugi problem je što vi imate stvarno takve svađe koje su stravične i onda se, tako gledate, čekajte, pa što mi komentarišemo, ih dvoje sami se posuđaju i sami se pomiraju i još nas napadaju što njih komentarišemo. Istina. To je sve tako. Da. Marko, ne znam šta da kažem. Pa tačno, ne bi dodao ništa. Mislim, ovi što... Što ga Sanje nećemo dobiti. Što ko, mislim... Ne, zato što se slažemo potpuno. Pa da, nema šta. Jeste da napadamo, jeste da mi smete tako malo kad mi ih komentarišu. Mislim, možda mi najviše smete ovi što mi malo prepumpaju sve to, eto. Mogu tako da kažem. Ali ima ovdje, na primjer, komentatora... Ljudi, kako da vas ne prepumpaju? Da prepumpaju za drugari? Ima ovi što prepumpaju malo, ali ima i realni... Što vi kažete jednom drugom? Ima realni komentatora... Dobro, šta kažem na drugom. Ima ovdje komentatora koji mi stvarno realno iskomentarišu, koji stvarno kažu kako jeste i kako treba se ponašati nadalje, da neke stvarno treba da ispravim. I sa tim se slažem, ali ima neko ko, kao na primjer Marija Kulić od početka moje veze, kad nismo imali nijedan problem, ona je pričala kako ja nemam perspektivu s njom, razumeš? Na to mislim kad neko je prepumpavao i to, pogotovo kad sad imamo te neke još raspravke i svađe, meni to, em sam već nervozan što sam već imao tu svađu i taman sam je rešio, em što onda mora dođem ovdje i da objasnim sad svim zadrugarima, svim gledalcima šta je tu bilo, kako šta, i onda se tu napravi tenzija i budemo, možda se više iskalim na njima nego što bi trebalo. Hvala ti, hvala. Anđela, molim te, uzmi vodu. Znamo što je toliko stroga kao da... Dobro, hvala. Hvala, hvala. Naravno, nemojte sad, nego malo je to da se... Dobro, ajde, idemo dalje. Pitanje za Mariju Kulić.